gospodin Sava je... Evo, gospodin Sava je isto pobornik onoga što ja pričam ceo moj život. Nikad nismo igrali u ono vreme 2 za 2, on je bio eksofudbalski sudija, kaže, nikad nismo nameštali utakmice, nismo želeli to da utičemo na utakmicu, nego smo sudili po pravilima i propisima fudbalske. Tako je, dešavalo se da pogrešimo na utakmici, ali je to i publika i klubovi su znali da je to sticaj okolnosti neke greške, a ne neke namere. Tako je. Znači, nismo imali nekih namera da bilo koga oštetimo, niti je ko nešto tražio od nas. Izlazili smo mirno na te utakmice prosto da se radujemo i da uživamo i publika sa nama i mi sa publikom i sa igračima. A koliko ste godina to obavljali tu? Pa 14 godina sam bio na Superligi. Savezni sudija. Na prvoj ligi. Bio sam internacionalni kao pomoćnik, pa su onda nešto tražili da ostavim taj grb, pa da ovo, pa kad sam došao do tog internacionalnog glavnog, onda su rekli da sam za 5 dana stariji nego što treba. Baš paradoks, tu su govorništi. Tako da je to... Sada ste u penziji? Jesam već, odavno sam u penziji, idem na ove, mislim, radne. U penziji sam već dosta... Slobodno, opušteno, ti slobodno stigao. U penziji ovoj sa Superlige nisam godinu dana zbog verovatno godine starosti, ne znam ja, ali sam u Novosadskoj fudbalskoj organizaciji sudijskoj, gde smo juče imali sastanak sa mladim sudijama, to sam se sada njima posvetio. To su mlada deca od 16, 17, 18, 20 godina. I tu sam u toj struci da im pomognem deci ako mogu nešto, mojim znanjem. Eto, to je to. Znači, ogromno iskustvo, čika sveto, ogromno znanje. Tako je, ja sam vama rekao da će Sava doći, evo sad došao je, mi smo se 11 već sreli u Zmajevu. Iznenadili ste me ovako, na prepad sam ušao, a ne znam ni za koga, ni šta govorim, da li je ide uživo na TikTok kanal. Eto, baš mi je zadovoljstvo i... Sve je fair i pošteno i da čujete čika... Da mi niko ne zameri od gledalaca cenjenih. Ne. Prvo da ih pozdravim sve i šta drugo da kažem. Da mi je drago da se sa ovom ekipom društvom i to je to. I meni je drago, ja sam Savu uživo upoznao, evo čovjek je tu pored nas. Igrana je baraž utakmica u Zmajevu i tu smo se upoznali baš u kafani. I to je prijateljstvo na prvi pogled, što bi rekli, na odmah se osjeti fluid, sportski, pravi, to je. Baš mi je drago. I meni je drago da sam... Ako imate nešto da pitate, slobodno pitajte. I meni je drago da sam čuo ove lepe reči i prave reči i tople reči iz nekadašnjih lepih vremena fudbala iz Srbije i Jugoslavije, koje su nestala i došla druga neka vremena.